Zašto ne znam ko je ukrao moj stvar, ja sam bio efekt, znaš to je efekt? Da. Možeš da me drpneš i da kažeš, Jalano vanka napolja, brate, da ti pričam ja na tebe. Ali ti moraš da se kontrolišeš u realitiju, znaš kad ti Aleksandra nešto rekla, ti si odmah kurvo! Tu je moja greška, Ti imaš short fuse. Tu je moja greška. Imaš kratak short fuse. Razumeš moja greška? Znam. Ali neko će sutra, prek sutra, drugi da te iznervira. Nema da me iznervira niko. Niko. Molim te, ne pravi gluposti, molim te. Vidiš ko stava, molim te. Ali meni